Mi volimo da neprijatelji odu, a mi pijemo sok i vodu. Mi hoćemo da uživamo, mi hoćemo pesmu da pevamo, mi hoćemo da... Pustite jedno sada se odmore, oni će da vrati. Nemojte da se javite. Majke, prosim me zaglavite. I mogu da dobijem mikrofon, kaže gospoda. Ne možeš gospoda, nisi bio dobar. Možete i da poplavite ko sarme, pune tame. Ako kuvate mnogo sarmu, onda će kupus da se rastopi. Gospodar je na petko bio pojeo najviše sarmi. Moskri je na toliko isti sarmi drugi. Tutti frutti, Balkan Band. Tutti frutti. Kurac mi je kruti, znate se. Ali kurac je čuno mrtav, odvaljen, goč, kapi u skrcu. Ja drkam kurac, ono smoki, pa jebote. Režija, pustite instrumental Hector. Režija, ne režija. Hector s ono Pink Panther. Ja volim Pink Panthera. Ja volim Pink Panthera, ali od njega volim više tritera. Sranje kad u zikri me pritera, da prolivam na ulici kod Strangera, kod Pitera, da. Peter Justinov, onaj što je bio na televiziji. Što je bio, što je želeo da bude daska, da igra, da balet, da bude da igra. On igra neki ples u ritmu breakdance. Znači, mi ono u osnovnoj i kao sad tema pismenog Aska i Vuk. I ono je moj drug, ono, Gancija, nije bitno, napiše ono i dobio dvojku. Znači, znaš koji je sastavno? Aska je želela da bude, da igra balet. Jomu, ona natnica dvojku, je vrh. Tiho noći moje zlato spava. O, silni linije sad me boli glava. Glava. Od kotke koju sam nam Glaviću muzik taka. Kod mornara. Pam. Kada puši i guta mi speseni ona duša. Vetar došao, vetar prošao, vetar zašao, vetar otišao. Petar prašo, je glavni šmeker, Petar grašo, da si nekom konja jašo. Keto. Kao keto, kao smiri se koji ti kurac, razumeš, kao treba da se iskuliraš, ne treba se šibamo, kao nije sad vreme i mjesto, kao razumeš, keto. Sad je vreme, keto. Testenine, da li su vam kuvane? Testenine. Ili ja. Iz ravnice sam prešao u planine. Sad sam pravi Highlander. Prepodne sniknem pajdate. U dvorištu mi viče ke. I glavi sam na planini šmeke.
da se javite. Brate, Javite, Razena, brate, pa nisam ja. javite, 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 javite se. Da pričamo o bilo čemu, o ljubavi. Popoviću, zašto ste ono napravili u dvorištu? One probleme. Pa Razina, brate, nisam ja. Pazi, pazi, Ker, ujeda. I Golf Drakula ima oštri zubi. Golf Drakula ima oštri zubi. Pazite mrak. Golf Drakula ima... Mraka, prazite se ćoškova i vrućih pegla. Kad ste na plaži i nosite svo. Kad ulazite u vodu da se brčkate, nemojte da gostite na piški, da vam ne ukradu. Pazite se mleka koji je prošao rok trajanja. Pazite se. Javite se. Nas krcu gospodar i njegov pomoćnik i indijanci. Crni ganci, crni ganci. Meksikanci, Meksikanci, Meksikanci. Kijevo Roma 0-3. Juventus Milano 1-2. Javite se da pričate sa najvećim politima u grad. Dođite Prije nam utra. putem telefona, zovite. Donesite je sad. Prinesite svoje zadovoljstvo nama. Donesite nam kokte i Dajte nama malo i da. podrške. 3602-041. Javite se. Javite se da se Javite se. utriramo za Mislim da- Ne. Javite se. Da nam da bude bolje, lepše. Lepše je sa kulturom. Javite se. Lepše s kulturom. Da. Ja volim spanača. Volim spanača. Jokolo salata. Mosti u svakom klubu ribe za buljevata. Jokolo salata. Jokolo majonez. Salata. I moje Majonez. otakne. I parizer. I parizer. Pam. Javite se. Pam. Kakav sendvič vi pravite? Pam. Da li sa majonezom ili bez njega? Pam. Da li vam se sviđa neka televizijska voditeljka? Ili vam se sviđa neki hit, neka pesma? Kažite nam sada vi. 3602-041 je ljubazni smo svi. Pam. Da li ljubavi ima? Ili je otišla? Pam. I da li je mržnja? Pam. Jača od ljubavi? Pam. Da li ste? Pam. Moj. Da li ste se Ikada gudrirali, da ste ikada stondirali, da ste se ikada u buljukarali. Zvonili ne? Ili ne? Sekretar. Ajde. Da li zvoni ili Uradio. radio. Dobro večer. Dobro večer. Ko je sa nama? Pero Lazić. Pero, zdravo. Kako je? Kako si? Šta se radi? Evo svašta, ponekad... Da se me neko da vas dira. Pa mislim ona... Pam.
Ne sme niko da nas dira. Znači, brate, podrška je tu, znači niko ne treba da vas dira, brate, ako neko dira, ono, dolazi tamo. Transcendentalna meditacija, vidimo se, brate. Vidimo se. Ćao. Podrška, ljudi, idemo, svaka čast. Podrška svima nama, hvala. Hvala na podršci. To je dokaz da smo najbolji. Ali nema para ovde. Ovo je samo služba. Služba, Božija služba. Bog nas poslao. Halo? Dobroveče. Halo? Halo? Ko se javi na telefon treba da kaže halo, a ne da jede semenke. Semenke. Volimo kikikiriki. I volimo lepe devojke. Pam, pam, pam. Volimo semenke i pistaće. Nadamo se da će neka riba to. I nadam se da ću nekad u životu nosići Versace. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Dobro veče, svako veče. Dobro veče, svako veče, od silne hemije sluznica me peče. I kao da voda sada teče. Čujete taj šuš? 7 u meče. Možda će čevere neka da mi reče. Moskvi bajo, želim da te šipu, jer žešći si šmeker. Veći si kečme od gospodara, svakak budava želi s tobom da se kara. Šalimo se, gospodar. Svako ribi posjeduje čmar. I treba imati dar i ko da si, brate, išao za neki rad. I ko da si, brate, išao prema grad, a onda si, brate, otišao tamo levo. Halo. Halo. Dobro večer. Zdravo. Kako je? Nije loše. Ne, hoćeš sad da si divimo, a? To, si predomislila? Ne, pa što se jadaš onda, znači, samo da nas maltretiraš, ono, a? Ja, što si zvala? Ko salt and pepa, ono, znači, ribe. Što si zvala? Kakvi smo, već smo cool? Vi ste bre najgotniji bre na planeti. Najbolji. Priglasim za gospodara kad poratim. Pa normalno to. Ti da si kandidat za predsjednika. Evo, 28. kandidujem se. Pa ne može ona da glasa za 14 dinara. A da. Jebemo leba. Nema veze, ne govorite ja moje da glasaju. Za mene. A normalno. O jaja, Ajde, brate, ono. Sad, jebra. I Normalno. hvala na podršci i tako. Pozdravljate otac Makari. I hvala na skuvanom grašku koji ste nam doneli ovde. Mi svi sad jedemo grašku. Hvala. Opuštena. I hvala na Sarmi koja je bila na koncertu Bad Copija. Ja otac. Jesi bila na koncertu? Žao mi je što nisam bila. Nisi. Vršćina. Znači, brate, da si bila, trebala si da dođeš i da Sarmu da pojedeš ili da vidiš kako smo mi, čovječe, ono... Sarma je bila Hote Hayat, nam nije kriv. Ili Ravan. Ravan, nije nam Ravan Hote Hayat. Zane su jataci štekovali na tavan. Ravan nam nije Hote Hayat što je onako u krivine neke, znaš. Onako staklenjaka. Hote Hayat je ko u staklenjaku, ono. Stalno, znaš, ono, nema ono prirodno, ono, ambijent, ono, nego staklenjak, ono. Pa kao da si ušao u staklenjak. Ja ne znam šta ima tamo lepote, ono, staklenjak. Pa nijem pojma. Najmodernije stakla, a u stvari običan jedan, Ti si ono... bio tamo, pa znaš, da? Pa gledao sam kako oni prave taj Hote Hayat. Mermer je super s polja, a unutra običan beton. Znači, s polja gladac, unutra jadac. Da. Znači, oni samo hoće s polja da im bude dizajn, ono evropski, a ono u stvari je običan beton kad uđeš unutra.
A jebi ga, sve dolazi s severa, bre. A to je sve maska, brate. Ma da, brate. Treba nam jedna daska. Da se popnem na merdevine da bi okrečio plafon. Jeste, brate. I da bi fleku u WC-u ofarbao do onog časa da neki curi sljedeća tečnost. Da si gospodar, nisi normalan, Kevin. Misliš da sam najkulturniji čovjek u Evropi? Ma da. Šta misliš, da li ćemo mi ući u Evropu ili ćemo biti evropski, ali samo na Balkanu? Pa nemam pojme, zabavno tu se to iskreno. E pa to. Ti mlada, tek počinješ da živiš i ja sam zahvalan što si tako iskrena i ja podržavam tebe. Pa normalno, pa ti će glasiti za mene kad se ja kandidujem. I da, ti kad budeš kandidovao se, ja ću glasiti za tebe. A sad ti za mene. Pa hoću. 28. decembra. Pa nemaš brinu, znači... Ja ću biti tamo. I da kažem, ljudi, ja sam punoletan, dajte mi da glasam za... Zakruži broj 10. 10, nemaš brinu. Tek da zapišem. Pa, baš si mi super, obradovala si me onako, baš super. Pa znam. Volim ja kad obradujem ljudi. E, a kako si slušala pre emisije ove? Pa jesam i jednu emisiju slušala prije. Znači uvek zaboravim. A kako si znala da smo mi ovdje baš na ovoj frekvenciji? Pa 107,9 najbolji radio na svijetu, znači... Znači, brate, mi smo najpopularniji. Pa normalno, brate. Sve propalo. Jes. 202, Pingvin, sve propalo. Ma, ovo će živi prije nego... Ono kao, U-Rap, ovo, vamo tamo i ono kao 107,9. Znači, samo 107,9 svemirska frekvencija. Normalno. Ima, kako se zove? Zumim je. E, a šta, imaš nekog dečka? Ti si pričala o tome? Imam Imaš? Kako se zove dečka? Vladu. Dunja moja! I... Normalno, Kevin. Slušao, te brate, te brate, breks, te breks, te breks, te breks, te breks, te breks, te brate, te bra. Mislim da je moja rima ipak bila malo onako... Ili Telex. Telex. Evo da ti napiše pesmu o Dunji, razumeš, za 5 minuta i da čitam ovdje uživo i ono da se napali. To samo stoji. Ma jeste, brate, oči ti gori. Jo, pa žena sumnja u moje djece. Ma ne, to je odravno da ti... Evo se čekaj, evo, različi se sad ono pričati nešto sam različi da te budeš. Halo. Evo, molim.